I ćao drugari, dobrodošli u još jedan video na SS Moc YouTube kanalu. Ja sam Neša, vrlo dobro znate, SS Moc, da, sve to. Iako je danas 1. januar 2024. godine, mora da se radi. Nema odmora, nema pauze. Trenutno se nalazimo u kancelariji koja, bez obzira što smo godinu dana tu, već nismo godinu dana, koliko 7 mjeseci već živimo ovde i koja je donekle sređena i svaki dan ju upotrebljavam, radim ovde, ipak zaslužuje još neki, da kažemo, final touch, ono što sam planirao od početka. Sto je došao na ovu stranu, jedan sistem, drugi sistem, 4 računara, sve to kako sam zamislio. Treba tu da dođu još neke sitnice, ukrašavanje, mislim, uvek ima nekog posla, Etison, nikako da odem da kupim. Čak su mi preporučili neke one Etisoni skotski, vidjet ću šta ću još da radim. Međutim, hteo sam da ukrasim sa ovom pločom, ne da ukrasim, nego da malo razbijem ovu monotoniju, da to se nekako bude toplije za naš rad ovde. Pa je neka ideja da ovu ploču koju sam zaista kupio po nekoj ekstra ceni sad pred Novu godinu, inače su jako skupe stvari, ja ne znam zašto je to toliko skupo, okačim evo ovde. Tu bi trebalo dođe TV, ovde sam pokušavao da nađem metalne profile u gipsu koje sam ja pripremio, ali izgleda sam malo omašio, pa dok sam našao i tako dalje, onaj aparat koji traži metal ispod nije baš previše precizan. Sad ću da pomerim ovu komodu, ovo je prvi u nizu i s ove strane trebaju dođu ti paneli. Međutim, prvi u nizu ću staviti ovde, nekako mi je lakše za današnji dan. Hoću malo danas i da odmorim, jel te, imamo ponovo gaming sesiju Mortal Kombat, gospođa i ja koja snima, vidimo ko će da pobedi. Ali u svakom slučaju, hoću da, to sve gledate u drugom videu, share, like, subscribe, da biste vidjeli šta se u stvari sve dešava. Ću pomerim ovu komodu, da premerim, da isečem, imamo tu i utikač, pa da vidimo otprilike kako to stoji. I da onda ukrojim ovde malo oko TV-a, sad ja znam, ajde. Bacam se u akciju, ovo je dosta teško. Inače sam kablove sve, ovo kako sam bušio pa je padalo, nisam usisao. Kablovi svi idu kroz kanalice, tako da je dosta jednostavna cela priča oko organizacije gde šta treba. Vidiš, ove kablove sam možda, pa nisam, stižu do gore, stižu ja mislim. Ostavio, tu bi trebalo dođe D3, onaj 3D, D3 adapter za TV, tako da mogu da pratim program odavde. Gore mi je EON. Ovamo mi je aplikacija, možda će i ovdje bude aplikacija, nemam pojma ni ja. Vidjet ćemo uglavnom ostavljanje internet i TV priključak. Sad ovo sve trebam da nekako poisključujem, da premerim odavde do gore, da skratim prvo i onda da napravim ove otvore. Da kad budem navukao, planiram da to sve namontiram ovim brzim montaž gitom koji izgleda ipak beli, ja sam mislio da je crni. Whatever, on treba da uhvati to tu, ako zatreba baš negde uhvatit ću malo nekim šavčićima za gips, koliko to bude moglo da stegne. 232. Sad ćemo ovo da otpakujemo, donesem marker i da to obeležimo. 232 mi treba dužine i poslije ćemo da ukrajamo ovde kad budem postavio gde mi treba dole, gde mi treba vamo, sad ćete da vidite. Dva, tri. Glupo je što radim ovo u kancelariji, ali mi je glupo i da svuda sad pravim neko đubre. Tako ćemo posle morati da usisam ovdje u svakom slučaju, ali ajde. Sad ćemo da se bavimo ovime na ovaj način. Koliko vidim, aha. Opa. To. Znači, ovo je montaž git momentum, znači to kad namestiš, nego da tu mi se malo kao nešto odvaja. Ipak je Nova godina, red da se nešto, mislim da je ovo se prebriše lepo, se usisa, da se vrati i mislim da je prva liga, a sam se ispraksao sad oko krojenja ovde, tako da će i tamo biti dobro. Na onoj strani će se lepo da se uklopi i da imamo jednu toplu, finu kancelariju. A sad pomeriti ceo ovaj sto i svu muku koju sam napravio tamo na ovu stranu. Na tu stranu, ne, pogubio sam se ja, na tu stranu tamo. Da, sad ćemo tu da ređemo, jeste. Da bi to tamo odradio isto ovo sa još dve ploče kako sam zamislio.
posla za novu godinu onoliko, a? Ovo već izgleda onako poprilično ozbiljno. Ostaje tu da dođe jedna kanalica specijalna za još neko osvetljenje sa gornje strane, ali mislim da sam ga uklopio baš kako sam zamislio i prezadovoljan sam. Naravno, ovo je samo deo poslova u kancelariji. Treba dođeš na stolica, treba dođe tisan, treba dođe tu svašta nešto, dođeš jedan monitor. Kako kažem, to je večiti proces, ali vi ćete gledati jedan deo večitog procesa. Uglavnom, ovaj deo sa panelima je gotov. Bacamo se sljedeći korak, šta god to bilo. Kao što sam obećao, januar je u pitanju i evo dobio sam od supruge na poklon ove noge. Nisu automatske, nisu električne, nego su na kurblu iz Ikee za ovaj ovde sto. Što je pored ovog rada ovde poprilično bitno. Zašto je bitno? Pa bitno da se niveliše, čisto ako hoću nešto da radim malo višlje. Pa ovdje da se vidi malo već neki kadar da se izbjegne police ili slično, osobito kada je snimanje pokrivalica hardvera na ovom stolu, zato je bitno da taj novo sto može da se niveliše. Ovo se zove troten podnožje za sto, poprilično je teško. Plan je da sad ove noge namontiramo ovde i da ovu ploču prebacim na te nogare. Tako da bacam se u akciju, to je još jedan deo u ovom studiju koji treba odraditi, pored svega ostalog. Ali evo, to ćemo da vidimo danas. Inače, ovde čekam da dođe tu taj, da li će biti neonski ili kakav natpis, da se još to malo aranžira i da polako krenemo da snimamo one u ćošku. Tamo imam jedno iznenađenje, to je prvi video koji ćemo raditi u ovom studiju i nadam se da će izgledati fenomenalno. Sve spremno, radimo neke testove kako će to izgledati, ali to je sve normalan proces kad imate studio, kako će to da koncipirate u stvari video snimke, pokrivalice, da to bude jednoobrazno za sve buduće recenzije. Kao što vidite, radi se punom parom. Imamo setovanja neka dva ovde, ovo je jedan novi build za klijenta, to ćete vidjeti jako brzo, jedan naš poznati youtuber i gamer, tako da za njega spremam ovde vodicu u ovom Hyperionu, a ovdje imamo 1 GB test hardware. Tako da eto, radi se, da ne mislite samo radimo ovako kućne poslove. Nisu samo kućni poslovi, ali su kućni poslovi uvek zadovoljstvo i pretpostavljam da to najviše vi volite i da gledate. Tako da idemo sa otpakivanjem ovih delova pa da vidimo gde smo i kako ćemo to da sastavimo. Htio sam da budem fin, ali ne možeš više s ovim kutijama da budeš dovoljno fin. Opa, ovo je, pretpostavljam, kurbla. Spustit ćemo je ovde. Pa onda imamo još neke delove. Aha, evo je kurbla. Evo i nešto sa gumicom. Ovo će biti interesantno sastavljati. A sad kaže, ovo su nogari. To je sve lepo zapakovano. Pošto ćemo verovatno morati da sastavljamo jedan deo i ovde dole. Leva, desna strana. Tako je. Baš teško. Kako treba i da bude kad stavim težak neki računar ovde pa kreneš da dižeš, spuštaš. Pretpostavljam da to treba da bude poprilično stabilno. Pretpostavljam da je ovo centralni nosač. Prvo pogledati uputstvo. Pa ne znam baš koliki je raspon ovoga. Aha, kao evo ga ovdje. Ako hoćeš šire, jedinica. Pa da krenemo. Možemo i da spojimo, da to bude bliže, ali ne, ja bih da ostavimo ovo ovako. Slažeš ti, Baki, da bude ovako ova širina, a? Mislim, pošto je ova ploča u pitanju, mislim da je to cool. Mislim da je dobra stvar. Matica i spolja su ovi imbusi, a unutra su matice. To je ovo, pa sad kaže odavde, šaf ovde. I view, sad ćemo to da šafimo. Next stage, ovo sam zašafio, izabrao sam najširu moguću varijantu. Sada vidimo sljedeći postupak. Kad to kažeš rešiš, treba da zalepim šta. Aha, ovo je kao malecne. I sad kaže ovdje. Kreće ovako. I sada imamo jednu stranu, drugu stranu. Ovo je nogar. Težak je.
Idemo. Dobro, to je to, šraf je... Drž ga. Koga? Prepadaš me, ne? Mačko. Moša, ha? Sad ovdje to utegnuti. Ima dosta šrafljenja, možda bi mogao da pređem ovdje na električno šrafljenje, što bi bilo i logično za čoveka u mojim godinama. Samo da vidim da li imam odgovarajuću, nemam odgovarajuću električnu. Šta patnja ručno? Šta da se radi? Ok, sljedeća stavka. Nogari, ovo moramo tamo. Ej, tačno sam ga super ono ćoško, tačno kako sam zamislio. Maksimalan raspon. Sad ćemo da imamo 100 na kurblu, što je dobra stvar. Iskreno, preskupi su mi debili da kupujem ove električne. Ovo će završavati posao. Ja volim mehaničke stvari, što ako se pokvari elektronika, pa moram popraviti elektroniku. Ovako mehanički duže traje. Opala! I to bi bilo to. Uradili smo podnožje. Sada ostaje šta? Da se instalira kurbla, pretpostavljam. To je to. I onda ova gumica. Malo ga držimo. Drži ga ovdje ovako, ja ću ovamo. Ne moraš, ova gumica ide kod njega. Ovdje do ćoška. Pošto ja imam svoju ploču, ovo sad ne funkcioniše ovako, ali u principu mi smo ovo završili, što znači da sad kad ja ubacim ovu ručku ovdje, jel tako? Tad bi ona trebala da se baci i prođe kroz ovo. Ovako. Jeste? Pa kad ja izvučem ovdje, ona sad kaže trebalo bi da radi gore dole, ali mora da ima neki... To radi, a? Odličan. Da spustim ploču s ovog stola, onda... Što ručka može da se izvuče? Da skinemo ovu ploču, pa da ovu našafimo na ovo, da okrenemo i onda ćemo se baviti dalje, a do tada moramo da pospremimo. Napravili su neki idealan razmak, sad ćemo to da ušrafimo. Ovo da šrafimo ovo ovdje, tako. Otkačim ga, izvučem ga. Pazite ovako, nije nešto da kažemo najčvršće rješenje, ali pretpostavljam da ni ovi drugi nisu koji su električni, jer ipak ova visina, ti nogari, to mora tako. Nisam sam navikao možda na čvršće slove, ali neće to da se sobali. Nije to sad da padne. Tako da sam poprilično zadovoljan. Dobra je stvar što ima ove plastične pa mogu da klizaju otprilike ovdje, pa je to sad neki kadar. A možemo da predstavljamo i sad to nešto, da pričamo o tome nečemu ovako. Možemo da stojimo, da imam sagovornika i ovo je stvarno superiško. Ono što da uradim je da okrenem to na ovu stranu, vamo da bude kurba na desnu ruku, što sam i planirao. I pozdrav drugari, dobrodošli na još jedan, na još jedan video SS Mods. I to smo prebrinuli, hvala ti Maki što si mi kupila nogare za podižući 100. 5+ za tebe, najbolji božićni poklon. Tako da ja sam prezadovoljan. Spremamo scenu. Nije ovo još gotovo, ima još puno da se radi u ovom studiju. Ovo je drugi video, treći video, više ne znam ni koji video imamo po redu. Sve u svemu je to progres, ja vas obaveštavam o progresu. Sljedeće što snimamo je unboxing. Stigao je ovaj sjajni kuler, to ćete gledati kao sljedeći video. Pričat ćemo o ovom kuleru, radit ćemo neke testove, vidjet ćemo da li ovaj kuler može da ohladi 14900K i kako to radi.
Hvala vam što pratite, share, like, subscribe. Ja sam Neša, puno vas volim i pozdravljam. Srećan Božić i praznici. Ćao.